hvala što ste pristali da gostujete u našem jutarnjem programu. Ne znam da li smo čuli temu o kojoj ćemo pričati, ako ne, evo šta je to o čemu ćemo govoriti. Kurti je izjavio da je stvaranje vojske u punom kapacitetu cilj njegovog kabineta, kupuju helikoptere, sa druge strane bi ostavio da protera ruske diplomate. Ko štiti Kurtija i ko ih bodri da rade sve ono što nije po briselskom sporazumu o događajima na našoj svetoj zemlji, potencijalnim potezima Prištine, razgovaramo sa pukovnikom Duškom Šljivančaninom, pukovnikom Miodragom Jevtićem, oficiru penziji, Mišom Vasićem, liderom Srpske desnice i Pavlom Bihlaji iz Nacionalne odbrane Alijata. Dobro jutro još jednom. Poruke Prištine su takve da su zaista da li treba da nas brinu uopšte? Ili su provokacija? Kako vi to vidite? Pa ako mene pitate, ja se baš zabrinuo. Pa Kurti je pokušao već da isprovocira to što je pokušao pre par nedelja. Mi smo sišli dole kao organizacija, ne da bi izazivali neku netrpeljivu sukobe, nego da bi posetili naš narod i da bi oni videli da nisu sami. Da imaju podršku. Pa da osete, znate kako, dole ljudi kad se spustite iz Beograda, oni jednostavno, dovoljno je da im kažete neku lepu reč, da oni osete da ako se spustite u toj situaciji, u bilo koji drugoj gde ne do Bog se nešto desi, oni znaju da će se dobrovoljci spustiti iz čitave Srbije. Tako da njima to znači. Međutim, ono što sam teo da kažem da je Kurti poznat po provokacijama i po ovakvim izjavama koje definitivno pozivaju na rat i na sukobe. I eto ono što je pokušao da uradi nije mu prošlo samo zbog velike smirenosti koju smo pokazali kao Srbi pre svega. Iako ono što se desilo, mislim da nikad više neće se desi i ako se bude desilo, to je kraj priče o miru. Gospodine Šljivančanin, da li treba da nas brine ovo zveckanje oružja Kurtija? Koliko je to ozbiljno u stvari? Ja mislim da ne treba toliko da nas brine, ali da može biti ozbiljno, jer ako se zna ko iza Kurtija stoji, iza Kosova ko stoji i sve, i ovo što je rekao i predsednik vezano i za Republiku Srpsku i za Kosovo i dolazak novih ambasadora i sve, to je jedan svojevrsni pritisak i ne kažem da treba da strahujemo, ali u svakom slučaju treba da pratimo situaciju i treba da nas brine. Pre svega, ne to što nas oni mogu vojno ugroziti, nego pre svega jedna destabilizacija stanja na celoj teritoriji koja će se odraziti u vreme i na ekonomiju i na sve ostalo, u vreme COVID krize i svega toga. Znate kako, ako hoćete neku stvar da spoznate dobro kao što je ovo situacija na Kosovo i Metohiji, onda nekako oslušnite šta kaže narod. Ja sam skoro, ja volim da slušam gusle, pa je skoro sam od Slavka Perovića, Slavka Jeknića, čujenog guslarskog pesmu. Od Perovića sigurno ne biste čuli. Da, Slavka Jeknića. Kaže, sve su bitke završene davno, osim bitke za Kosovo Ravno. Znači, to je i 6 vjekova neprekidno traje i trajaće dokle gavran graje. Znači, to je jedna neprestana borba koja će zaista, borba kad kažem, ne mislim samo na oružanu borbu, koja će trajati, koja traje i jednostavno, da kažemo na neki način, moramo da se s tim živimo i mi živimo sa tim da je to problem koji se, nažalost, neće sigurno završiti brzo i da će verovatno, ko zna koje generacije će se susretati. A ono što je možda problem jeste što mi ni ne znamo ko je trenutno protiv Beograda, da kažemo. Da li je to samo su ljudi koji se predstavljaju ispred Prištine ili su neke strane sile ili su neki ljudi iz Srbije koji žele da se ona raspača. To je možda i veći problem kada su ovi sukobi u pitanju. Da. Pa znate šta? Svakako da svakog ozbiljnog čoveka, državu, patriote, treba da brine bilo kakvo stvaranje nekih novih oružanih snaga koje nisu do sada bile predviđene. Vidite, Ramuš Haradinaj, dok je bio premijer, odavno on je izjavio da Kosovo nema svoju spoljnu politiku. Da je spoljna politika Kosova u stvari spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država.
I kada pođemo sa te strane, nama je odmah jasno ko stoji praktično iza njih. Ako se vratimo malo u istoriju, mi ćemo da vidimo da 1912. godine Austro-Ugarska i velike sile su uticale na formiranje Albanije, a da se Albanci ničim nisu izborili za tu državu. Samo da bi se obuzdao srpski faktor, jer su Srbi tada izašli na Skadar, Drač i izašli bi na Jadransko more. 2007. godine posle rata i bombardovanja, opet im Zapad, bez nekog njihovog velikog učešća i da ne kažem prelivanja krvi, omogućava stvaranje još jedne albanske države. A sada, van rezolucije 1244, koja jasno definiše da samo KFOR mora da bude jedina oružana sila na Kosovu, polako i stidljivo se stvaraju nove oružane snage. Nećemo pa nije zaboraviti. Baš i stidljivo. Pa dobro, nećemo zaboraviti da svaka vežba koja se sprovede dole i koja sprovede taj zapadni faktor, ostavi deo naoružanja i to bude znači za taj njihov kosovski ciklus. Evo sada vidili ste, i Sufi se zove tamo neki pukovnik koji je praktično njihov glavnokomandujući. Oni sada javno govori kako će kupiti helikoptere, kako nabavljaju, znači novo naoružanje. Znači mi moramo sa velikom pažnjom da pratimo to, jer Albanci u principu su ratovali od starih vremena. Prvo u rimskoj vojsci, potom u srpskoj vojsci, kad su došli 1043. godine u Zetu, onda zatim u turskoj vojsci i posle znamo sve kako je išlo, uvek u nekoj tuđoj i drugoj, pa i sada se to vreme znači, nastavlja da su oni opet neki faktor na Balkanu koji služi za obuzdavanje znači, ovog slovenskog uticaja, jer ne zaboravimo. Ako pogledamo znači, sadašnju situaciju i uopšte viševekovnu situaciju, jedini narod koji je praktično sasvim antiruski orijentisan na Balkanu jeste albanski. Nisu ni Hrvati, ni Srbi, ni Grci, ni niko. I zašto su onda Amerikanci i drugi izabrali i njih da budu predvodnik, znači njihovih interesa potpuno je jasno. Sam izvinjava se, znači oni imaju svog glasnog govornika u NATO paktu. Evo, sećate se pre neki dan da je ministar odbrane Albanije, kada je zasedao savjet NATO-a, izjavio i tražio jasno od NATO-a ukoliko se vojska Srbije primakne granicama Kosova da NATO interveniše. E da, to je interesantno, to sam htjela da pitam i gospodina Vacića, zašto neki potpuno prirodni potezi Srbije se na taj način prezentuju? Znate, potpuno je normalno ukoliko s jedne strane imamo na administrativnim prelazima naoružane rosvojedinice sa dugim cevima gde je ugroženo naše stanovništvo i gde su ugroženi naši ljudi, da se na taj način preventivno deluje. Potpuno normalno da gospodin možda ode i da da podršku narodu na Kosmetu, a to se uvek onda tumači kao neka provokacija. U stvari, to je kao neka zamena teza. Da. Pomaže Bog. Bogom pomogu. Pozdrav za sve gledaoce i da kažem da mi je veliko zadovoljstvo i čast da gostujemo u emisiji zajedno sa srpskim oficirima, junačke srpske vojske, oslobodilačke, svakako ne agresorske. Naravno da naša vojska treba da bude na administrativnim prelazima i ne samo sa strane centralne Srbije, pošto su obe strane srpske i kosovska i centralne Srbije, već i da uđe na Kosovo i Metohiju, jer na to polažemo pravo po rezoluciji 1244. Kada će se to dogoditi, niko ne može sa sigurnošću da potvrdi, jer se meri stanje u regionu i sa bezbednosnih aspekata, mada je više puta nedvosmisleno rečeno da ako naš narod bude bio ugrožen, da će vojska zaštititi Srbe, da se neće dozvoliti nikakav pogrom iz 2004. da se neće dogoditi nova Oluja. Ja sam duboko uveren da se Srbi dole osjećaju bezbedno, jer Šiptari nisu neki borci, nisu neki junaci. Sad sam bio na Kosovu i Metohiji kad su se dogodile te scene gde su oni pucali na goloruke Srbe i razgovarao sam sa mnogim našim Srbima
i oni imaju kontakt sa albanskim življem koje je, samo da završim, koje imaju sasvim suprotno osećanje od Srba. Srbi su vrlo motivisani da se brane i jako je visok moral u našem narodu, dok Albanci uopšte nemaju želju za ponovnim sukobom. Ima Kurti, ali nema albansko stanovništvo. I on je, ukoliko dođe do bilo kakvog oružanog sukoba, čak i oni koji su veterani OVK ne bi se ponovo borili. Zašto? Zato što su videli da ova lažna nezavisnost nije nikakva država, već jedan neuspeli igrokaz zapadnih država da stvore protektorat svoj u kojem nisu omogućili ni egzistenciju, ni ekonomiju, ni proizvodnju, ni industriju i samim Šiptarima po svedočenju njih u razgovoru sa Srbima je bilo mnogo bolje dok su bili u pravnom i formalnom okviru Republike Srbije, jer tada je taj prostor bio u funkcionalnom kapacitetu prave države. Tako da oni ne žele da se bore za svoju lažnu nezavisnost jer su razočarani od strane političkih elita koji su obični poslušnici Zapada. Tako da znamo ko je protiv Beograda. Peta kolona koja se nalazi u nevladinim organizacijama i delu prozapadne opozicije, pošto smo i mi takođe opozicija, ali opozicija SNS-u, ne opozicija Srpskoj državi i ne opozicija našem narodu na Kosovu i Metohiji. I zemlje koje su oduvek bile protivnik srpskog naroda, jer pre 4 dana je bio sastanak u Pentagonu gde su bili kongresmeni i senatori u razgovoru sa američkim generalima i ne mogu da setim sad tačno imena, ali može se lako naći naći dok bude pričao sledeći gost, kako se zove general koji je to rekao, da ni jedna zemlja zasebno na Balkanu nije remetilački faktor za bezbednost Sjedinjenih Američkih Država, već Srbi kao narod. Gde god da se nalazi srpski narod, bilo da je to Republika Srpska, Crna Gora ili Republika Srbija, gde su oni čak izdvojeno govorili i za Kosovo i Metohiju. Dobro, to nije zvanična politika Sjedinjenih Država. Jeste zvanična politika, to je, evo, naći ću vas snimak da vidite. Ne, nego sam htela da vas pitam, to je apsolutno zvanična politika Sjedinjenih Američkih Država. Ako to kaže američki general, onda je to američka politika i nikome ne može ubediti da je to drugačije. I kako biste onda vi rešili ovu situaciju? Kongresmenom. Pa situacija što se mene tiče, vrlo jasna. Srbi nisu sami dole i saglasan sam sa gospodinom Pavlem koji je rekao da bi se masa dobrovoljaca svjatila na Kosovo i Metohiju da pruži podršku svoj braći. Tako da na njima je potez. Mi smo tu i spremni da se branimo. A kako je sad uloga ovih novo naimenovanih ambasadora Kristofera Hila i Escobara koji ovako vuči prilično... Izvini, molim te, general Sakaparoti. Eto, general Sakaparoti. Evo, možda vama nešto to više znači. Kakve su te poruke i koliko uopšte one mogu da budu zvanične? Za čovjek koji komanduje najvećom oruženom silom na svetu i ako on deklariše srpski narod kao pretnju, mislim da je više jasno nego kad kaže to neki sekretar, zamenik pomoćnika u američkoj ambasadi. Pa sigurno niko, ono što je zvanična politika, ne kaže to javno. Novi ambasador, on je sa 25 godina ovde bio u Beogradu, odlično poznaje situaciju na ovim prostorima, učestvovao kada se 98. godine, kada se govorilo, tako dalje. Tako da, šta je tu za mene posebno skriveno? U svim ovim sporazumima koji se potpišu, i po kojem je navodno međunarodna zajednica garant, oni se ne sprovode. Evo recimo, ja se opet ponavljam, 98. godine kada je došao OEPS, i to je jednog generala Lazarević, opet to sam rekao u vašoj emisiji ovde, rekao da je to bila strategijska zamka, znate. Znači, OEPS je došao pod pokroviteljstvom međunarodne zajednice, odnosno Jedinjenih nacija, malte ne da sprovede mir i da rešava krizu i da kontroliše krizu na Kosovo i Metohiji. A šta je bio zadatak i šta je tada OEPS uradio? Pa evo, to se kasno, posle 20 i nešto godina, jasno se može vidjeti šta su oni radili, koji je njihov zadatak bio. Prvi zadatak je bio da izvrše obaveštajnu pripremu bojišta.
Znači, jer su oni znali već u avgustu mesecu donešena odluka, mislim da je negde 4. avgusta, da se izvrši agresija na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. Drugi njihov zadatak je bio da rehabilituju takozvanu oslobodilačku vojsku Kosova, koja je bila tada razbijena. Jedan od zadataka im je bio da pripremi javno mnjenje, svjetsko javno mnjenje za agresiju na našu zemlju. Sljedeći zadatak je bio da nađu povod za agresiju na našu zemlju. I peti zadatak da ometaju naše snage da vrše pripreme za odbranu. A sve su to radili, a u stvari došli su na prostor Kosova i Metohije da reše situaciju, da reše sukobe, da budu neutralni i u tome je problem. Rezolucija 1244, znači samo se sprovodi ono što njima odgovore. Evo vidite sad Dejtonski sporazum, znači u svim tim sporazumima kriju se neke zamke koje Dejtonski sporazum, znači po tom Dejtonskom sporazumu nigde ne piše da treba vojska Republike Srpske, treba da postoji. Nigde to nije regulisano Dejtonski sporazum. I zbog toga, ako ste sinoć pratili, a jeste sigurno, Dodik, Vučić, znači jednostavno da se vrati na izbor, na izvorni dokument Dejtonskog sporazuma. Jer sve korak po korak. I sad kad kažete ovaj Kurti, njihova taktika je provokacija. To sam htjela da vas pitam. To je taktika provokacija i oni će 5, 6, 7, 8, 10 puta i na kraju će, i onda se međunarodna zajednica svjetsko mijenje se navikne na to, pa dobro ruši na sever Kosova, pa će se povući ponovo po radlju i nekako navikavaju to i odjednom će doći, znači, do, i sigurno da je provokacija, tamo poslavova, znači, taktika provokacija. Znate, 90. godina od trovanja, i znači, možemo milion naći razloga zašto, znači, tih, da kažemo tako, provokacija, a mi na provokacije reagujemo kako reagujemo. Mislim da ova politika koju vodimo je jedino mudra politika. Znači, ne možemo na svaku provokaciju zaista odgovarati. Jasno je rečeno dok je ta crvena linija, ona je tu negdje blizu da se pređe, da oni pređu tu crvenu liniju, ali znači ne treba sve da kažem. Kažu da će biti pobednici oni koji znaju kada se treba, a kada se ne treba boriti, da je u stvari to ključ pobede, pravi trenutak. Kod Srba je srpstvo večita bitka, tako da se uvek trebamo boriti. Za neke stvari ideale, da. Srbi su i borbom i podvigom velikim izvojevali slobodu više puta. Na kraju krajeva i vojska srpska je stvorila Republiku Srpsku, tako da i ta Republika Srpska treba da ima ponovo svoju vojsku, a ne da Bosna i Hercegovina ima oružane snage. Pukovniče Jeftiću, koliko su licemerna upozorenja međunarodne zajednice, odnosno velike sila, kada kažu da treba i jedna i druga strana da smireno reaguju? Šta očekuju od Srbije? Pa to je krajnje licemerno zbog toga što se vidi ko provocira i ko stalno zvecka oružjem. To srpska strana svakako nije. Mada u regionu je vodeća sila, što je i predstavljeno, znači, na posljednjem tom njihovom popisu. Ali ja bih se vratio na ovog gospodina Kristo Garahila u ovom pitanju. To je čovjek koji je igrao vrlo značajnu ulogu 1998. godine. Moramo, evo tu je gospodin Šljivančanin, da kažemo da je 1998. godina, kada je bila oružana pobuna, ne samo terorizam, Albanaca na Kosovu i Metohiji, bila teža od 1999. godine kada je bilo bombardovanje. Oni su u jedno vreme, 1998. godine, da kažemo krajem 6. i početkom 7. mjeseca, držali 50% teritorije Kosova i zaprečene brojne komunikacije. I tada je Christopher Hill, kao ambasador u Skopju i zamjenik Holbruka, trebao da dođe u Mališevo da proglasi status quo i da se kaže, e sada molim vas, svako da se povuče na svoju stranu, ko je zauzeo šta zauzeo i mi ćemo to da verifikujemo. Međutim, dan pre nego što je Hill trebao da dođe u Mališevo, koja je bila kao neka njihova predstavnica, general Pavković, naravno sa, evo učesnik je bio i gospodin Šljivančanin, sa Lazarevićem, oni su zauzeli i razbili su sve to. I Hill je samo konstatovao, prevarili ste me. Znači, on je imao nameru da dođe da radi određene stvari. Druga stvar, njegova vrlo bitna i važna uloga tog gospodina je da revitalizuje, tako reći, skoro uništenu oslobodilačku vojsku Kosova koju su Amerikanci stvorili.
Znači, na taj način da posle letnje ofanzive, kada je kroz 37 raznoraznih borbi i bojeva slomljeno, znači to, i Albanci su počeli da vraćaju oružje, on je došao, znači, doduše malo ranije, kada su praktično priznali da to više nisu teroristi, kako je rekao Galbraith. On je bio sa Holbrookom u onoj kući od gospodina nekog Šehua u Uniku zajedno sa Hajdinom Abazijem ili pod znakom navoda Ljum Hadžijom, kako se zvao, onom bradatim teroristom sa zelenom beretkom koji je primio Holbrooka, a istovremeno, znači, i gospodina Hila sa izuvenim cipelama u onoj kući. I odmah nakon toga, znači mjesec dana u Ženevi i Francuskoj, Holbrook je izjavio da to nije teroristička organizacija, da su oni gerila, borci za slobodu, i revitalizovani su od ničega dotle dok su došli. Znači, Hill ima vrlo jasnu ulogu. Čovjek je povučen iz penzije da dođe... 68 godina. Nije, nego i sama činjenica da je prekinut mandat jednom ambasadoru nije baš tako često. I još da naglasim jednu stvar. Pri dolasku u Haški tribunal, general Nebojša Pavković se susreo sa trojicom terorista koji su tamo bili. To je bio Lahi Brahimaj, Idris Baljaj, koji je komandao njihovom elitnom jedinicom Crni Labudovi, i Haradinaj. Znate zašto su se oni interesovali tamo? Ni za kakvu spoljnu politiku, ništa. Njih je interesovala, koje je Pavković imao, karta bombardovanja u siromašenim uranijima, gdje su vidjeli gdje su padale te bombe. Prema tome, da se nadovežem na ovaj govornik koji su ranije, znači, isticali, nema moralnog stanja, naročito velikog, pa ni u albanskoj zajednici, da se jedna takva država brani. Zašto? Sindrom osiromašenog uranijuma hara Kosovom. Mnogi ljudi su bolesni, nisu zadovoljni onim što su dobili, i sada ima jedna elita koja od svega toga ima koristi i podržavana od strane Zapada, naravno Sjedinjenih Američkih Država, da se to održava. Narod drugčije gleda dole. Gospodine Mihali, kada ih toliko podržavaju te zapadne sile, vodeće zapadne sile, zbog čega im ne uvedu bezvizni režim? Pa dobro, to je svima jasno. Ja bih se samo za sekund vratio ovaj nazad da skinemo rukavice i da porazgovaramo ipak o onome što je bilo, jer je ovo sve samo produžetak onog mučkog pucanja u leđa. Kurtivo ponašanje će se nastaviti dok god ne postavimo crvenu liniju. Ja sam mislio da je crvena linija upucavanje Srbina u leđa. Očito nije. Ponovo se izvukao i sada je rečeno još jednom, ako bude bilo, onda ćemo mi, ne znam šta, to, to i to. Miša je bio dole, bili smo i mi dole, razgovarali smo sa ljudima. Srbina, Kosovo i Metohija, Srbije sigurno više neće trpeti nikakvu vrstu nasilja. A verujte da dole ima nasilja svakodnevno. Znači, ko neko ko tvrdi suprotno, taj je neupućen i notorni je lažov. Dakle, svakog dana se povređuju deca, starije žene, muškarci, to su tuče, pljačke, razbijanje kola i tako dalje i tako dalje. Međutim, evo, pošto ovdje ljudi koji su mnogo upućeniji u vojna delovanja nego što smo možda Miša i ja, mi se večito pitamo, eto, šta da se desi da se zarati? Šta da se desi? Spustit ćemo se do Mitrovice, to ćemo uzeti to ćemo uzeti za sat vremena, i šta onda? Šta je s onih 80.000 Srba do kojih možda ne možemo da dođemo u sat, dva, tri, četiri? To bi bio masovan jedan pokolj, masakr. Znate čemu su sve skloni Šiptari. To je toliko primjera sad koje bi ja mogu da vam navodim, njihovog iživljavanja nad decom, nad ženama. Od slabijim, da. Juče sam imao konferenciju s kapetanom Draganom, gde je on puštao klipove svedočenja o silovanju srpskih devojčica. I sad, znate kako, to sve treba staviti na neki tas. Ja kao desničar, Miša isto kao desničar, nas ne morate da pitate koje bi bilo rješenje, ali ipak uz jednu dozu uzdržanosti ili ajde da kažemo diplomatske mudrosti, pa ajde da kažemo eto i promišljenosti, treba razmisliti šta raditi sa tih 80-90, tako ako ne grešim, 90.000 Srba koji su nezaštićeni. Kako mi da dođemo do njih i kako da spasimo pokolj i masakr koji se bezmalo dešava, duše u dosta manjem obimu i danas, ali kada bi to krenulo kako bi krenulo,
to bi bilo zaista nešto na što bi morali da odgovorimo. Pa na odgovor na to kako bi stigli do nje, to sigurno pukovnici znaju. Ja se s jednom stvari ne bih složio sa kolegom, odnosno sa prethodnim govornikom, kad on kaže da albanski narod nije motivisan i da se ne bi borio i tako. To nisi ja rekao. Ne, da rekao je gospodin. Ja sam rekao i da. Stojim na tom dobro, stanovištu, ja vrlo vas ja poštojim kao... Reći, ma dobro, redom, ma nek se bore, neka, ali možda su onda bili motivisani, danas više nisu. Jer, da vam kažem jednu stvar, ja opet to sam nekoliko puta rekao, baš gostujuć ovdje kod nas. Znači, iz albanskih magazina je 90. godina nestalo negde, odnosno preko 800.000 cevi. I to je, ja mislim da nema dole na prostoru Kosova i Metohije albanske kuće gde svaki muškarac nema možda po jednu pušku i borbeni komplet ima znači. I odmah mogu da se uključe. Upravo je opasnost ta o kojoj govorimo ljudi u enklavama. A to ja znači, pričam. Izvinite, ali kakve da. Veze to što neko posjeduje oružje govori o tome koliko on motivisan da ga i upotrebi. Pa evo, motivisan je samo zato što je naš narod goloruk, znate. Znači, naš narod prvo, naš narod nije goloruk, a druga stvar, evo vam najjednostavniji primjer. U Afganistanu oružje je bilo koliko god im duša ište, u milijardama su ostavili, u vrednosti milijardi su ostavili Amerikanci pune magacine, a kvislinzi, Afganistanci koji su bili lojalni američkim okupatorima su pobegli, nisu koristili to oružje. Uskakali su avione. Isto bi se desilo kada bi se američka vojska povukla sa Kosova i Metohije, džabe šiptarima svo oružje ako oni nisu motivisani da se bore. Neće se povući, mislim, to vam je jasno. A zašto? Vi baš znate da se oni neće povući. Pa, ja mislim, a tako nam sada govori... A ko je znao da se neće povući iz Kabula? Je li vi imate neku Henry informaciju? Kissinger, koji je mag američke diplomatije, je rekao opasno je biti američki protivnik, ali je još opasnije biti američki prijatelj. Srpski protivnik. Ne, američki prijatelj. I to se i vidi kroz tu mapu koju su tražili od Pavkovića gde je osiromašen uranijum. Kad su shvatili šiptari da su njihovi pokrovitelji zapravo ih otrovali i da su uništili život na tom prostoru, vrlo je jednostavno shvatiti ja samo da hoću dalje. Da kažem da to ne treba podcenjivati, da treba biti obrez. Ne, nego da Mišu neko pogrešno ne razume, složit ćemo se da je ugrožen naš narod. Naš narod je jako ugrožen. To desi, da ne bude sad, mi smo spremni, oni će da beže, da ne pomisli to neko ko... Ne, niko neće da to pomisli. Poenta je, oni su spremni da napadaju goloruku, ženu, decu, stare, ali kad krene srpska vojska, dobrovoljci, bilo ko... Ma moje pitanje je samo bilo, kad dođemo do Mitrovice, šta se dešava u tom periodu dok se spustimo dole sa srpskim življem? Samo to. Ja smatram da naša vojska je dovoljno sposobna da može da razvije strategiju kako bi putem desanta nekog tako je, to je. Uspela da te zone, znači mogu da se iskrcaju pa do Branci, može da se... A može to? E, dobro, onda mi je malo lakše. Pa sigurno da može. Drugo, mogu timovi da se prebace za brza dejstva i na druge načine. Mogu ja da... Možda se doturi dosta oružja dole. Znači, uopšte nije pitanje šta da se radi ako se nešto desi, nego poenta je da gledamo se to ne desi. Ili da se desi. Pa dobro. Suština je da se sačuva svaki srpski život. Za razliku od 1999. godine, sada Srbija nije sama. 99. godine, tako reći, nismo imali na koga da se oslonimo. A rat koji je vođen, znači, protiv naše zemlje, bio je i oružani, nuklearni, hemijski, neokortikalni, znači, više vrste tog, pa nekako ipak smo uspeli da, kad je donesen Kumanovski sporazum, da u borbenom poretku sa 760 tenkova i oklopnih transportera sa zastavicama, znači, izađemo sa Kosova, kako kaže maršal Sergejev kad je davao orden generalu Pavkoviću, kaže planeri NATO su padali u nesvest. Zatim, pokazano je jedno veliko umeće, znači u toj odbrani. Maketama i raznim stvarima gde su trošena ogromna sredstva, mnoge zemlje su pokazale interesovanje za to. Znači, hoću da naglasim, nismo ovog puta sami. Nije više jednopolarni svet. Nisu više svemogući zapad koji može sve i svašta. Sad su se pojavili druge države, znači koje neće da dozvole razne stvari. A s druge strane, naša vojska je sada opet jedan ozbiljan faktor
i ne može da se, i onda nije bila baš takva, ne može da se govori da bi to sve tako lako prošlo. Da li u tom smislu i pojava ruskog ambasadora na administrativnoj granici visokog oficira baš poruka da nismo sami? To je indikativna poruka da nismo sami, a Kinezi su prvi put, ovoga puta, nisu bili neutralni, nego su definisano jasno rekli, znači, da to više akti nisu za podcenjivanje i da na njih mora da se reaguje. Evo, na primjer, ja ću da ponovim, svi već to znamo. Ruska država je rekla da ukoliko slučajno Srbija bude preduzela nekakve mere, da će Rusija biti iza njih. Koje su to mere koje kad neki masakr ili nešto na Kosovu bude bilo, koje su to mere koje jedna vojska može da preduzme? A Rusija je rekla da će biti iza njih. Nisu to poruke koje su bez osnova date. To mi nismo imali 1999. Kada je predsjednik Milošević otišao kod Jelcina 99. godine, on mu je rekao, moraš da primiš misiju OEPS-u. A mi smo imali misije takve u Republici Srpskoj Krajini, znači i u Bosni, i mi znamo šta to znači. Znači, nisu stali iza nas. Ovog puta jesu. A to mnogo znači. Pa dobro, znamo i kako je Kozirije, Delovo i Černomirdin. Ja sam imao priliku da vidim transkript razgovora između Jelcina i Clintona, gde Jelcin otvorno kaže Clintonu, bile, evo, neću dati rakete Srbima i tako, ne, znači, transkript razgovora, zaista sve šta kaže, to je bilo ovaj. Nama je sasvim, da kažemo po znacima navoda, sasvim na neki način dovoljno da nas Rusija i Kina u Savetu bezbednosti i još neke druge podržavaju na tom međunarodnom planu, na vojnom planu, opremanje i ostalo. Znači, to nam je, da kažem, na neki način sasvim dolje. Ne tražimo mi da niko dođe na teritoriju Kosova, Srbije, da se bori umjesto nas. S druge strane, ova zajednička vojna vežba, zajednička vežba, ostalo je i tu sigurno nešto od tehnike. Bilo je dobrovoljaca ruskih. Tehnika nikad, sad bar ovoga puta neće biti u pitanju. To, dobrovoljci u redu, dobrovoljci su uvijek, uvijek je bilo, tako da to sam postavio za to pitanje. Pobjeda Srpske liste i dobri rezultati na poslednjim lokalnim izborima ipak će poslati neku drugu poruku i prištinskoj strani. Kako vi tumačite? Zašto su predstavnici Srpske liste ipak odlučili da idu na ove izbore, iako su ranije isticali da to neće učiniti? Bitno je svakako da oni budu u tim institucijama i hoće li to uticati posle na formiranje eventualno zajednice srpskih opština? Ja stvarno nemam veze sa Srpskom listom. I učešće u privremenim okupacijenim institucijama je stvar koju morate pitati ljude koji njima učestvuju. Ja kao srpski nacionalista to ne podržavam. Inače, snimak sam poslao gospodinu Gutlji gde je govorio ovaj američki general ono što sam rekao. Tako da možete da vidite da nisam slagao ni jedno slovo. Smatram da Srbi moraju da se snalaze trenutno. I najbitnije je da se drže zajedno. I to je onda rezultat koji se desio. Da ne postoje, kako oni žele kaže, albanski Srbi. Znači, postoje par pojedinaca sa svojim partijama, ali Srbi za njih ne glasaju. Glasaju za Srpsku listu i ponašaju se jedinstveno, što je najbitnije, da su Srbi složni. Sad, kakva je politika i zašto Srbi učestvuju u tim institucijama, ja ne znam. Pa oni svoje prava moraju kroz institucije neke da pronađu i to je možda jedini način. Terorističke institucije, jer vidimo šta se događa. Kada je upravo Srbin koji učestvuje u tim institucijama kao ministar izneo istinu o Račku, da je Račak namešten, da OEPS, koji smo ovdje više puta pomenuli tada na čelu sa Williamom Walkerom, je bio zapravo špijunski aparat koji je radio pripremu terena za NATO bombardovanje, za zločinačku agresiju. I kad je rekao da se nije desio pokolj, tako je, civila, već da su upucani teroristi od strane regularnih srpskih snaga bezbednosti, on je uhapšen. Ali samim tim, kad ste rekli vezano ovo za Srpsku listu,
Čovjek koji je ministar u pokrajinskom. Ne, ne, znamo to. Da, i to je pitanje koje će se naći sada za... To je, mislim, strašno, to o tome se pričali. Dobro, njemu, pored svega, su narušene procesna prava, jer prvo... Srbim šta god da kaže... Nije trebalo da mu sude, trebalo su dva dvojica sudi. Način na kojim je sudio da nije. Ali, kad je pitanje ova srpska lista, pa najviše bi Albancima odgovaralo da Srbi nisu izašli. A samim tim što im njima odgovara... Srbi izađu i glasuju jedinstveno. Samo hoću kažem da dok je bio srpski sud, onda je moglo da se veruje u neku pravdu. A nema ga, treba da se uspostavi ponovo. Kao odgovor na nepoštovanje briselskog sporazuma sa šiptarske strane, Srbija bi mogla da uvede mere da vrati svoje institucije. Jer mi imamo institucije Republike Srbije na Kosovu i Metohiji u formi zdravstva i prosvete i civilne zaštite. A zašto ne bi imali ponovo srpski sud ako vidimo već da albanski sud ne sudi kako treba da sudi, ako vidimo da se ne uspostavlja zajednica srpskih opština, ako vidimo da se oni ponašaju, sve što potpišu i obećaju u Briselu rade suprotno tome. Ali upravo je država, upravo se država i pojavila sa saopštenjem da će biti polazna tačka budući pregovora jer možemo zajednica srpskih opština. Ako imamo polaznu tačku da počnemo da sprovodimo. Pa to je pravi, to je ono što insistira sada Srbija i da ta zajednica srpskih opština ima svoje organe, tako je, i da može da zaštiti svoj narod. Ono što je dogovoreno nakon tog sporazuma posle onog dešavanja na Jarinju jeste između ostalog i slučaj Todosijevića i zajednice srpskih opština. Jer to je Srbin koji sarađuje s njima. Kako će onda se odnositi prema Srbima koji ne sarađuju sa njima? Ali neke stvari prosto bile dobro da se reše tako kao što ste vi rekli jednostavno i brzo, ali u realnosti smo nekada platili cene. Ali nam rečima nisu uzeli Kosovo, niti ga mi možemo vratiti rečima. Tako da, ja bih voleo. A volao bi ja. Dobro, ali poenta je da... U svakom slučaju izlazak na izbore, pa pazite, u Kosovskoj Mitrovici je 1000 Albanaca glasalo za tu njegovost. I sad je trebao da dođe predsednik opštine, predsednik da dođe neko koji bi u 10 opština, pogotovo to bilo kritično za manje opštine. Vrlo lako se može, ako se proceni, povući iz tih institucija. Vrlo lako, to je sasvim jednostavno. Ali pazite, uopšte da nije greška izaći na izbore i u tih 10 opština formirati svoju lokalnu samoupravu. Znači, to je apsolutno. Ako odlučimo da izađe, mislim, onda je to lako. To je najjednostavnije, ali najopasnije bi bilo da se tu... Ali najopasnije bi bilo. I onda bi, ne znam, i sad sa 1000 glasova koliko ima u Kosovskoj Mitrovici, dođe vam gradonačelnik Albanac, zaposjedne celu... I u svih 10 opština se to ne soga. U gradovima gde su Srbi apsolutna većina, kao što je Severna Mitrovica, Zvečan, Leposavić, Zubin Potok, je nemoguće da bude šiptar. Pa moguće ako Srbi ne izađu na izbore. Pa ne priznajemo izbore. Da li su Albanci bojkotovali srpske institucije tokom 90. godina? Ili su učestvovali u radu? Pa dobro, drugačije je bila situacija, gospodine Vaciću, drugačije je bila situacija, neuporedivo drugačije. Ja smatram da mi ne treba stalno da podilazimo i da idemo u zlaku silniku koji sprovodi tiraniju nad našim narodom. Znači, ako su oni imali taktiku bojkota naših zvaničnih državnih institucija, šiptari nisu su išli na univerzitet, svu slobodu smo im dali da imaju kulturnu autonomiju, versku autonomiju, obrazovnu autonomiju, oni nisu hteli da idu na fakultet. Da, ali pitanje je sad kako bi se ovo odrazilo na položaj srpskog naroda. Na bezbednost srpskog naroda. A vidimo kako se trenutno odražava na bezbednost srpskog naroda tako što mi sarađujemo i radimo sve što nam kažu, a oni pucaju na nas pa znatno tvrđe nego što se trenutno... Kako biste vi rešili? Znači da, konkretno, naš narod na Kosovu i Metohiji bi počeo konačno da odgovara na sve provokacije. Pa diplomatski odgovaramo. Na koji način biste onda to promenili? Pa ne diplomatski bi odgovarali. Nego kako? Nego praktično bi odgovarali. Da znaju za svakog Srbina kome je nanesen bol ili strah, da se i oni boje još više. Dobro, u svakom slučaju, pa neke strategije ipak potrebno... Strategije će da razmatraju vojni stručnjaci kako je to najbolje primeniti, a političar treba donese odluku da se povuče. Da li je 13. oktobra zaista postojala opasnost od sukoba u smislu kakva je atmosfera bila dole? Pa, gledajte, ne samo što je postojala opasnost, nego ona je i sada prisutna.
je konstantno sve vreme, ona je prisutna. Neko to pokušava ili da zataška ili da paušalizuje, ali opasnost i napetost je sve vreme tu. To što se desilo, taj mučki pucanj u leđa, i za mene lično, za moj pokret, za sve ljude koje poznajem, jednostavno jedna prekretnica i nešto gde je trebalo staviti tačku. Bio je sastanak sa Rakićem, gde je bio Vučić, gde su bili Vučić, Vulin i Stefanović, i gde je onda Rakić doveo sad neke predstavnike naroda, gde će oni sad da objašnjavaju kako je to sve. Mi svi znamo šta je to, ne, nije bilo potrebno za celim tim performansom u smislu toga da je tu trebalo delovati odmah i čak i preventivno, da se takve stvari ne bi dešavale. Ok, Rosu se povukla posle gde se povukla na pritisak, ali evo ja garantujem da će se opet desiti neki incident, ali isto tako garantujem da će Srbi, opet kažem iz razgovora koje smo, znači ne pričam na pamet, nikada više ovako nešto neće oćutati. Ono što Srbi dole na Kosovo i Metohiji očekuju od predsednika i vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića jeste bezrezervna podrška i odbrana dece, žena i momaka koji su spremni da telom brane taj naš deo Srbije. I ja sam nekako nadam se da ne do Bog sledeći put kad se desi, da će to biti poslednji put. I evo Miša kaže da to treba rešiti, ali neće ti izgovori Miša na pola. Eto, neću ni ja da izgovorim, ali definitivno... Nek zamisle, definitivno, nastavak sasleti. Definitivno za svakog ubijenog, onako, Srbina... Treba da odgovara, mislim, pred pravosudnim institucijama. Ne, treba da odgovara pred nama. To da će da vam odgovara tamo negde u nekom sudu nepostojećem, gde puštaju, nemoj da zaboravimo gnjilanske grupe, braću Mazreki, nemoj da zaboravljamo ko sve nije odgovarao za klanje i mučenje i silovanje srpske dece, žute kuće. Znači, niko nikad nije odgovarao, ovde odgovara samo ako ste Srbin. Znači, samo ako ste Srbin, tada odgovarate, ni u jednom drugom slučaju ne odgovarate, oni treba da odgovaraju na način na koji će i odgovarati. Pa braćo, da rekao i 2000 terorista su Srbi pustili. Ja sad, da, ali, pa da, ali, da, znate ko je oslobodio, recimo, gnjilansku grupu? Vi ste potpuno pravo. I to jeste autošovinizam protiv kog se mi borimo svakog dana. Dakle, to jeste najjezivija stvar. Ja sam rekao 1000 puta, evo ponovit ću 1000 prvi put. Najveći neprijatelj srpskog naroda je Srbin koji mrzi Srbiju. To je najveći neprijatelj koga možete da imate. Ne možete vi mrzeti Šiptara što mrzi Srbiju ili Ustašu ili ovog, ali Srbi koji mrzi Srbiju i podriva iznutra institucije, podriva iznutra organizacije koje su nacionalno opredeljene, ove NME organizacije, žene u crnom, zelenom, žutom, naranđastom, pa to, znate kako, njihovi performansi gde se žale tuđe žrtve, Bokan je lepo rekao, kada ćemo mi da oplakujemo naše žrtve? Kada je vreme da mi plačemo za naše žrtve? Očito to u našem narodu nema... Ja moram samo da se nadovežem na ovo što je rečeno, da je spomenem tačan broj. 2108 pravosnažno osuđenih šiptarskih terorista je oslobodio Vojislav Koštunica nakon 5. oktobra 2001. potpisao ukaz kao predsednik. Za Albina Kurtija, evo svakako. I za Kurti i 2008 ljudi koji su ubijali, tako je, koji su ubijali pripadnike naših snaga bezbednosti, vojske, policije i naše civile, goloruk narod. Koji su ubijali čak i Albance koji su bili lojalni državi Srbiji, radili za DB Srbije ili za MUP. Jako je bitno da prestanemo da kukamo nad svojom sudbinom i da shvati srpski neprijatelj, bio to Srbin izdajnik o kome priča Pavle ili neko ko nije etnički Srbin, da Srbi više neće da ćute. Oni da se nisu povukli Rosu to veče kad su pucali, to je tog dana, da su prenoćili tamo, Srbi bi im tako odgovorili da bi jako dobro upamtili i oni bi se danas bojali da pokušaju bilo kakav napad na Srbe. Dobro, hvala vam mnogo što ste bili naši, može naravno, imamo... Samo dva minuta. Srbi su pokazali veliku odlučnost 13. To nije zanemarivo, ali u senci svega i srpski faktor, da kažemo, na čitavom ovom regionu i području jača i sve jedinstveniji, što na neki način izaziva paniku, znači, kod ovih naših neprijatelja okolo. Ali u senci svega ovoga ne smemo zaboraviti, znači, jedan događaj.
Marija Novaković se vratila pre neki dan u svoj stan u Prištini u Ulpijani. Tamo je nekada živelo 40.000 Srba, sada ih ima 40 ukupno. Taj njen postupak zaslužuje značajnu pažnju. Jedna gospodja se vratila i u Prizren. Znači, to mi moramo podržati. Naši ljudi moraju da se vrate na svoju imovinu i da tamo nastave da žive, da ih ima dole na Kosovo. Iako povratnici imaju dosta problema, u svakom slučaju to bi trebalo da bude nešto što je praksa. Hvala bi još jednu što ste da... Zaključimo onda sa živela Srbija i dogodine u Prištini, Prizrenu, Peći. Hvala mnogo još jednom što ste bili naši gosti. Svetlana Stanić je negde na ulicama grada Beograda. Dobro jutro, želim. Čini mi se da je Automoto Savez u pitanju. Ceco, kakva je situacija u saobraćaju? Imali gužene nedelje? Tako je, tako je. Jelena, hvala, dobro jutro tebi i našim gostima, naravno. Grad Beograd nam je obasjan suncem, nedelja je. Sad ako ste slučajno negde krenuli na put ili planirate ili uzeli godišnji odmor, mi smo u Automoto Savezu, a sa nama je Jovica i ko će bolje informacije da nam da nego Jovica. Jovice, dobro jutro, kako nam je stanje na putevi? Dobro jutro, Ceco. Pa evo, možemo reći da su vremenske prilike onako baš promenljive jesenje, pa i uslovi vožnje su promenljive. Jutros ima magle. Bilo je tokom jutra, sada je malo vidljivost bolje, još uvijek ima na području Srema, imaju na planinama u zapadnim krajevima Srbije, pa eto za one vozače koji će možda koristiti ove putne pravce, neka budu oprezni, jer vidimo da jutro su i temperature onako baš niže, kreću se oko nultog podeljka, posebno na putevima u planinskim predelima, gde može doći do pojave slabije poljice, s obzirom da je na Kopovniku trenutno -3 stepena, znači vozači budite oprezni. U ovom trenutku, u ovim jutarnjim satima, intenzitet saobraćaja slabiji, što je karakteristično za nedelju prepodne, ali već onim popodnevnim prvim večernjim satima očekujemo intenzivni saobraćaj, veći broj vozila, uglavnom na prelaznim putevima, većim gradskim centrima, na važnim putnim pravcima. I to je možda razlog da ih upozorimo, jer očekujemo da će tokom popodneva i večeri opet biti magle, smanjene vidljivosti, a onda je neophodno da vozači stvarno budu maksimalno oprezni, drže to veće odstojanje između vozila i obrate pažnju na svim onim mestima gde ima izmenu režimu saobraćaja, a takvih je dosta, da ih podsjetimo da se radi i dalje na petlji Požarevac, smer iz pravca Niša ka Beogradu, taj smer je otvoren na ovoj petlji. Međutim, za one koji idu prema Nišu, moraju da obrate pažnju na postavljenu saobraćajnu signalizaciju, oni će morati da se isključe, a žele da putuju za Požarevac, moraće da se isključe kod naplatne rampe Smederevo Ralja. Da ih podsjetimo da se radi intenzivno na obilaznici oko Beograda, tu može doći do usporavanja u saobraćaju, a takođe može biti na Smederevo Ralja, baš naplatnoj rampi, baš zbog toga, pojačanog saobraćaja, možda malo produženog vremena zadržavanja. Za one koji će možda koristiti autoput prema Subotici, neka obrate pažnju kod Žednika, između Siriga i Novog Sada, takođe više deonica gde se radi, gde u saobraćaju samo jedna brza traka u smeru ka Novom Sadu. Takođe ima radova prema Šidu, da ih podsjetimo da se i dalje radi na prilazu Kopaoniku iz pravca Jošaničke banje, taj putni pravac je zatvoren. Za one koji dolaze iz pravca zapadne strane, neka obrate pažnju na postavljenu saobraćajnu signalizaciju, s obzirom da se ide obilazno od Brusa preko Krive reke. Znači, generalno, savjet upozorenje, budite strpljivi, ne ulazite u rizična preticanja, na graničnim prelazima, na putničkim terminalima bez zadržavanja, na teretnim, na Horgošu, u smeru ka Mađarskoj, Dugo i Višesrpno. Jovice, ja nemam više pitanja, ovo je bilo, tako reći, sve, je li tako? Pa uglavnom u nekim najkraćim crtama jeste sve, ali eto još jedno upozorenje da ulazimo u te dane kada su promenljive vremenske prilike, kada su temperature niže, kada mogu da iznenade, kada poledica može da iznenadi vozače, pa eto neka voze sporije i pažljivije. Hvala Jovice mnogo. Srećan put vozačima. Kao što kaže Jovica, srećan put vozačima, vežite svoje sigurnosne pojaseve i vodite računa koje je ispred vas, a koje je iza vas. Srećan put. Ostanite u Staroviziju Happy, oni koji ostaju u svojim domovima.